Još jedna generacija maturanata ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi napušta školske klupe. Ono što su nekada nestrpljivo očekivali i mislili da nikada neće doći, sada je za njima. Manje ili više spremne za ono što ih čeka, život ih odvodi na razne strane, ali vreme koje su proveli u srednjoj školi, kažu, nikada neće moći da se izbriše. Sve ovo je prebrzo prošlo. Bukvalno ušli smo ovde kao deca, izlazimo kao odrasli ljudi. Na sve nas to onako dosta utiče, nismo svjesni uopšte da je kraj, ali eto, svjesni smo što smo stekli neko znanje i jako dobre prijatelje u ovoj školi. Prošlo je brže nego što sam očekivao. Nekako se čak i radujem što je završilo sve, ali sve je bilo baš kako treba, fantastično, prošla cijela srednja škola. Sretna sam što sam završila ovu školu i što možemo na ovakav način da eto, stavimo i tačku na svo to lepo vreme koje smo imali u školi. Ove 4 godine su baš proletele, ja nisam bio svestan da završavam i nekako sam i sad nisam svestan i do zadnjih trenutka sam odlagao tu ideju da je kraj, da sve ovo završava, ali eto, došao je kraj. Ne kajem se što sam izabrao ovu školu, stvarno su bili super i drugari i profesori i srećan što završavam, ali ipak tužan jer se ipak nećemo vidjeti kao ranije. Pred matursko večer, koje svakako jeste jedno od najbitnijih večeri u životu, uvijek je prisutno isto uzbuđenje, kako kod maturanata, tako kod njihovih roditelja. Ponos i dika, čast, zadovoljstvo. On je već 4. veliki maturant u našoj kući i super je, lepo je to osjećaj i sređen sve kako treba. Ja sam zadovoljna s njega, sa uopšte njegovim uspehom. Ova generacija učenika bila je veoma uspešna. Postizali su odlične rezultate tokom školovanja, koje su započeli kao deca, a završavaju kao zreli mladi ljudi. Za nas koji radimo u prosveti, kada dođe ovaj dan, kada gledamo maturante, uvek su onako pomešana osjećanja. Znači, uvek smo srećni. Naravno, kad vidimo ih ovako mladi, lepo, ko ne bi bio srećan, ali uvek smo tužni zato što odlaze. Znači, uvek je to onako i jedno i drugo. Naravno, bili su divni, bili su sjajni, zaista jedna jako dobra generacija, mnogo uspešnih učenika u svim poljima, tako da ja im želim sve najbolje i dalje da nastave tako kako su bili ovdje. Pred ovim mladim ljudima je novi životni put. Čeka ih polaganje maturskih ispita, a dodela diploma i proglašenje učenika generacije biće održano 20. juna.